Dobar dan i vama. Osjećaj je divan. Zaista imam osjećaj u stvari kao da sam juče bila ovde, a ne u Zvezdama Grande pre 10 godina, u nekim Novim Klincima pre 5 ili 4, nisam baš sigurna, ali ja u scenu jako volim i ovde se osjećam kao kod svoje kuće i tako i danas. Pa to je bio poziv koji se ne odbija, definitivno. Koliko god da zaista još uvek nisam planirala da se vratim, Saša kada me pozvao je rekao tako i tako stoje stvari, mi znamo da to samo ti možeš, tu nije bilo dileme, zaista, jer Grand je moja kuća, ja sam iz Granda potekla, takmičila sam se u Zvezdama Granda, vodila sam Zvezde Granda, 7 godina sam bila na ovoj sceni kao voditelj i kao takmičar i zaista mogu da kažem slobodno da je Grand bio jedna prekretnica u mom životu i da sam ovde gde jesam, a zadovoljna sam time gde jesam tu, pa mogu reći zahvaljujući Grandu. A ti si bila posvećena godinama porodice, nisi radila. Kako misliš da će ti sad biti da uzmeš sve obaveze koje imaš sa decom? Kako su oni generalno reagovali na to što se vratila? Suprug je bio oduševljen, zaista, baš onako emotivan i oduševljen, on voli da sam ja na sceni, voli da sam u medijima, zna koliko ja volim scenu i u stvari koliko sam ovo gledala uvek kao zadovoljstvo, a ne kao posao, tako da zna i da će meni to značiti, a nas dvoje smo tim pravi, tako da sve se lepo kombinujemo, on će sve lepo to uklopiti da nikome ništa ne fali, tako da posle snimanja nastavljamo sve po starom. Ajmo jedno po jedno, molim vas. Ne možemo sada sve. Pa evo, kao što je ovo bilo potpuno neočekivano, ja u stvari uvek puštam da se moj život odvija onako kako on želi. Nikada ništa ne planiram. Eto, da mi je neko pre 2 meseca rekao da ću biti danas ovde, ja bih rekla, ma daj, nema šanse. Jer stvarno to nisam planirala. Ali tako će, neka bude tako i sa muzikom. Pa eto, vidjet ćemo se prvom prilikom kada se to desi. Ja uvek imam pozitivnu tremu i kada sam se takmičila nikada nisam imala onu paniku, nego sam zaista i jedva čekala da izađem na scenu, ali naravno doza odgovornosti uvek postoji to nešto da ipak moraš negde da osetiš nešto, posebno što je sada sve drugačije nego i kada sam se ja takmičila i kada sam vodila Zvezde Granda, totalno je promenjen koncept emisije, jedino isto da takmičari pevaju. Tako da, eto, uhodavat ćemo se zajedno i sigurna sam da ćemo svi uživati. Da li si spremna da ih ugodiš i nego umiruješ ako budemo i trebamo? Kako da ne, ja zaista toliko saosećam sa svim takmičarima i možda čak i previše. U nekim Novim Klincima sam znala pola emisije da plačem. A sada, ja kažem uvek kada sam treće dete rodila, ja sad plačem bukvalo non stop. Tako da, emocija sigurno neće izostati. Trudit ću se da im olakšam sve što mogu, jer znam kako im je. Prošla sam kroz to, svaki taj osjećaj dobro poznajem i eto, ako mogu da im pomognem, sigurno ću im pomoći. Nisam pročitala i ne bih ulazila ni u čiji novčanik, tako da ne bih uopšte komentarisala to. Moramo da te pitamo, i videli smo za novu kuću, da nam objasniš malo, pošto niste oglašavala o čemu se tu radi, o vašoj kući. O čemu se tu radi? Pa preselili smo se, da, jesmo. Preselili smo se, našli smo ono što smo tražili nekoliko godina i jako smo zadovoljni. Znači sve po tvojom ukusu? Sve. Ana, mi smo malo zakasnili. Izvolite. Kako je došlo do saradnje da ti ponovo budeš voditeljka, ukratko, pošto smo malo zakasnili, ukratko da nam ispričaš? Možda je to najbolje da pitate ovog gospodina ovde. Jedina koja može da zameni Sanju je neko ko je 6 godina radio ovaj format, a to je Ana. Eto. Kako izgleda taj poziv? Hvala lepo, Saša. Sam ukratko kada ste pozvali Anu da ponovo bude voditeljka. Kako izgleda taj posao? Pa niš poziv, ništa. Anči, kako si, dobro sam. Prvo pitanje je bilo pre što sam joj rekao i šta hoću. Prvo sam je pitao kako su ti deca, kaže dobro. Kako izgledaš? Jeste, tako. Ja onako prvo rekao izokola, možda su gojila, a kaže kako izgledam? Bolje nego što sam izgledao. Vodiš Zvezde Granda. Ona kaže jupi, to je tako.